Ova breskva, ali i ostali plodovi na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi prosto mame da ih kupite, probate i uživate u njima, ali često se pitamo da li i koliko su ti plodovi bezbedni po naše zdravlje. Možete slobodno da ih jedete, jer ih i mi jedemo, tako da ste bezbedni. 100% imamo mi zaštitara koji vodi brigu o tome, a i mi vodimo. Proizvođači koji prodaju na Staropazovačkoj zelenoj pijaci kažu da je hemijska zaštita neophodna, ali tvrde da vode računa o karenci i da su njihovi proizvodi bezbedni po zdravlje kupaca. Uvek je roba koliko je za mene, toliko će biti za sve. I trudimo se da održimo taj neki kvalitet, da se roba ne prska puno. Sigurni ste kod mene kad kupite kao da ste i vi proizveli. Da bi izbjegli kupovinu nezdravog voća i povrća, preporuka je da kupujete od proizvođača koje poznajete. Na pijaci. Zašto? Pa ne znam, mogu da biram, ima dosta izbora i biram. Eto to. Da li pri kupovini razmišljate o tome koliko je voće prskano, koliko je ima hemije? Razmišljam, naravno da razmišljam, ali kad ne može da se nađe ništa neprskano. Pa većinom na pijaci. Zašto? Pa, tu vidimo šta kupujemo. Na pijaci stalno uzimamo ovde već godinama, zato što je sveže, zato što je provereno. Dok jedni više vole veliki izbor i šetnju pijacom, drugi se opredeljuju za markete. Pa u marketima nekako mi je najsigurnije i znam da mogu da nađem da je sveže. To hoću da kažem. Jeste i na pijaci, ali sad smo se opredelili više za market. U marketima. Ovde, obično, sve kupujem tu. Zašto? Pa zato što imaju izbor veliki, ima stvarno izbor dobro. U marketima uglavnom, zbog merenja i zbog svega, i kvaliteta i svega. Za isporuku robe u velike trgovačke lance proizvođači moraju da dostave analize o zdravstvenoj ispravnosti svojih proizvoda, a što kupci mogu da vide na policama. Na svakom artiklu voću ima deklaracije, što znači da je ispravna doza u objekat. Svaki dan stiže sveža roba. Zbog dobrog zdravlja ne izbjegavajte voće i povrće, savjetuju lekari. Mora malo duže da se pere, znači da ne bude pušteno samo pod mazom vode i saprano i slično. Znači mora ipak kompletna površina voća ili povrća da se proba da se koliko toliko mehanički malo i prstima i vodom da se pere. Eventualno ne bi bilo loše možda nešto toga u sodu bikarbonu malo, znači staviti vodu, malo rastvor sode bikarbona i ostaviti pola sata ili sat vremena to voće da odstoje, nakon toga opet oprati i saprati. Svakako u letnjoj sezoni kada ih ima u izobilju, uživajte u omiljenim plodovima prirode.